Nama se pre izvesno vremena obratila Blic sa pitanjem, odnosno sa upitnikom da li smo zainteresovani da učestvujemo u akciji Očistimo reke Srbije koju Blic i kompanija VIP Mobile sprovode već izvesno vreme na teritoriji cele Srbije. Mi smo prihvatili ovaj poziv i na naš predlog je prihvaćeno da sutra bude očišćeno korito, ono uređeno korito Gradišničke reke od uliva u Nišavu, pa najviše do robne pijace možda još i dalje. Ideja cele akcije je da se vodotokovi pre svega u Srbiji očiste od kabastog komunalnog otpada i od svega onoga što se tu nađe, a naravno da mu tu nije mesto. Mi smo dali, kažem, predlog da to bude Gradišnička reka obzirom da protiče kroz grad, da nije alarmantna situacija, ali da opet ima tu naši sugrađani sami su u situaciji da vide dosta ambalažnog otpada, dosta plastike, kesa. I mi ćemo sutra sa početkom u 9 časova krenuti od, upravo od uliva reke u Nišavu, pa naviše, znači prikupljaće se taj otpad, pakovati u vreće i nakon toga će to biti odveženo. U akciji će učestvovati, naravno, ispred gradske uprave određeni broj radnika, biće prisutni, učestvovaće radnici komunalca sa potrebnom mehanizacijom, radnici javnog komunalnog preduzeća regionalna deponija Pirot i naravno mi smo i preko vas i preko ostalih medija uputili poziv svim volonterima koji su zainteresovani da se priključe ovoj akciji. Ova akcija će kao i sve biti medijski propraćena i od strane lokalnih medija i od strane dnevnog lista Blica. A kakve, da li postoji neka materijalna podrška organizatora same akcije? Ne, ne postoji materijalna podrška, to će biti samo promocija akcije, a ne postoji ni neko veliko ulaganje od strane nas, znači mi imamo obavezu da obezbedimo ove vreće, da obezbedimo potrebnu mehanizaciju i da akciju sprovedemo onako kako je planirano. Dobro, videli smo u ranijim izveštajima da se dosta građana odaziva ovakvim akcijama, ali obično kada su tokom vikenda, sutra jeste radni dan, da li očekujete dovoljan broj volontera? Pa mi očekujemo da se određeni broj volontera priključi, ali opet sam cilj akcije je da se malo priča o tom i da promovišemo ovu akciju i da kroz kasnije priloge vide ljudi da kad to bude uređeno, da pokušamo da ga u takvom stanju održimo i u budućem.